Dobro večer, drugari. Mnogo poruka na Facebooku da prevedem na srpski ovo što sam pričao Bratislavu Živkoviću. Možda neću sve u reč ponoviti, međutim, situacija je takva. Bratislav Živković radi za strane službe, znači za BIA našu u Srbiji i za onaj ogranak koji kontroliše engleska obaveštajna služba. Zašto tvrdim to? Znači ja sam podatke, već sad mogu o tome da pričam, u vezi Počuče, u vezi Dragana neko koji je bio kod nas dobijao od oficira vojno-bezbedonosne agencije sa kojima sam ja služio nekada davno, još u prošlom veku. Uglavnom, kad su mi dali prve informacije u vezi Počuče da treba da dođe takav čovek, šta će da uradi, ja im nisam verovao, naravno, pošto sam mislio ne može tako da se desi nešto, međutim sve ispalo kako ispalo. Oni su obavestili bili i Ruse i obavestili su ljude na Donbasu, međutim niko nije reagovao i posle kad je već došlo do toga da su i štaba Strelkova poslali Počuču i pomoćnika da ubiju mene i Vujića, oni su bili uhapšeni, trebali su biti streljani, zahvaljujući meni i Vujiću su spašeni, deportirani, isterani, u stvari s teritorije Donjecka. Posle toga se pojavljuje još jedan čovek koji je došao preko štaba Igora Strelkova, čovek se zove Dragan, mene su takođe obavestili o njegovim idejama, da napravi neke diverzije, znači njegovo je bilo da napravi probleme Srbima koji se tamo nalaze i zatim da izvrši teroristički akt za koji bi bili okrivljeni Srbi i svi bi Srbi imali problem. Uspeo je da napravi probleme Srbima, Malog Uroša su zatvorili u zatvor, optužili su ga da radi na strane službe, njega su se svi odrekli, znači njegovi komandiri, svi su, zašto je to je najteža optužba što može da bude trenutno u Donjeckoj republici, jedini koji je ostao da se bori za njega to sam bio ja i njegova žena. I hvala Bogu kroz tamo neko vreme, ne tako kratko, uspeli smo da ga izvučemo iz zatvora i čovek je sada normalno, hvala Bogu, i bio je dobar borac i vojnik i bit će, nadam se. Međutim, Dragan je uspeo ne samo njega, nego je uspeo da napravi probleme i našem isto borcu koji je ovde bio, Marko Šolaj. Marko je zbog njegovih svih zajebancija koje je Dragan ovde pravi otišao. Ja sam naravno obavestio i MGB u Donjecku, to je tipa FSB u Rusiji, Ministarstvo državne bezbednosti. I obavestio sam ljudi iz generalne prokurature, međutim jedni i drugi su na to gledali onako, a deki ti stalno nešto pričaš, rekao idi, ja sam jednom rekao, bio sam u pravu, sad vam ponavljam, čovek je napravio to i to, dečko ima probleme, znači nije nikakav špijun. Uglavnom nisu poverali, međutim kad se posle ispostavilo da je Draga napravio neke ozbiljne probleme u Debaljcevu, krenuli su da ga uhapse i on je uspeo da pobegne. Ja već su mu bili javili da idu za njim, on je pobegao, međutim u njegovom stanu su pronašli 2 litre žive koja je trebala da se sipa u, kako se to kaže, u vodovodni sistem Debaljceva, znači 2 kg žive ubio bi nekoliko hiljada ljudi, naravno to se znalo da je uradio Srbin i sa svim Srbinama na Donbasu bi bilo završeno, ne samo na Donbasu, nego bi u Rusiji svi mi imali jako velike probleme. Posle toga se pojavljuje Bratislav Živković, a nešto je simptomatično. Simptomatično je to što je Bratislav Živković nahodio se na teritoriji Luganske republike u to vreme kada su pobijeni svi komandiri tamo koji su bili i kad više nije bilo komandira u Luganskoj republici, on se pojavio na teritoriji Donjecke republike. Pokušao je da napravi meni probleme tako što me žestoko provocirao, a došao je tamo sa jednom bandom koja je bila u sastavu tada. U Lugansku su oni bili kao lično obezbeđenje Plotnickog koji je proteran iz Luganska zbog malverzacija i razno raznih stvari o kojima za sada ne sme da se priča. Došao je sa njima, pokušao da mi isprovocira da dođem kod njega, tamo pričao da ja ne služim u armiji, da sam pobegao, da se krijem po stanovima.
Međutim, posle nekih mesec dana tih njegovih priča, ja dobijam iz ruku Zaharčenka orden za orden Republike, to je najveće odlikovanje koje ima tamo, najveći orden, ima i zvezda heroja, to nije orden, to je medalja, ali nema veze uglavnom. Posle toga se on malo ućutao i dobio je akreditaciju novinara, međutim sa njim pojavljuje se još jedan čovek koji je pokušao da uđe u moje podrazdeljenje, u moju jedinicu, međutim meni je bio izuzetno sumnjiv i ja ga tamo nisam primio. Posle toga on odlazi u petnašku i u toj petnaške koja je bila jedna od legendarnih jedinica uz Motorola i Givija, tamo je bio komandant Mamaj, on odlazi tamo i iz petnaške ide slobodno u Evropu i vraća se nazad u petnašku. Bratislav Živković dobija akreditaciju novinara bugarskih novina i ide isključivo na pozicije petnaške. Isključivo na pozicije petnaške, išao je tamo do smrti komadanta Mamaja. Znači 100% sam već uveren da je on tamo izviđao i našao slabe tačke i dao lepo koordinate gde može da se gađa da bi ubili Mamaja. Posle toga Bratislav Živković neko vreme beži s teritorije Donbasa, on tvrdi da nije bežao, da je bio u Srbiji ovako ili onako, ne tvrdi meni, ja čitam kod njega šta on piše ponekad. I ponovo njegov taj čovek se vraća nazad, ide u 9. brigadu, 9. puk na jugu Donbasa i u 9. puku tamo isto radi izviđanje, kod njega ide Bratislav Živković. I šta se dešava? Dešava se da tamo ima nekoliko tačaka gde mogu da prođu ukrajinski diverzanti, međutim njima podatke mogu da daju isključivo ljudi koji su na našoj strani. Posle tih vizita taj Srbin odlazi iz 9. puka, ide u Evropu, ja sam tačno zaboravio sam tačno njegovo ime, ne mogu da se setim, zato kažem taj Srbin. Bila je prepiska kod mene gde on pretio da će me ubiti i da ne znam nija šta. I on odlazi i posle toga se dešavaju dve velike diverzantske akcije ukrajinske vojske gde je ubijeno 15-16 naših vojnika iz dva puta, postavljene su minska polja u našoj pozadini. Međutim, ljudima koji su postradali u 9. puku bio je jedan Srbin koji je izgubio oko i ranjenu ruku. Ja sam uveren 100% da je trebao neki Srbin i da pogine još tamo da bi sve to bilo kompletnije i da bi srpski mediji mogli da pričaju o tome kako Srbi ginu, kako ih ubijaju, kako bla bla bla, znači sve je to jedna lepo organizovana akcija i gde je kolovođe Bratislav Živković. Uzmite za primjer što Bratislav Živković ne radi više od 10 godina koliko ja znam i koliko su mi pričali ljudi iz Kruševca koji ga znaju i neki četnici s kojima se ja dopisujem ovde. On uspeva da putuje po svetu, uspeva da ide na odmarališta, uspeva sve ono što mi ne možemo koji radimo, znači nešto tu nije normalno. Takođe ima tamo gde jedan na Facebooku jedna stranica gde pišu o svim malverzacijama kojima je on radio i o tome koliko ga pokriva državna bezbednost Srbije, znači od ubistva graničara za koje on tvrdi da nije bilo, pitanje zašto je pobegao posle u Bugarsku dok se to nije smirilo. Odruženje u Bugarskoj sa neonacističkim organizacijama, imaju te fotografije gde se on druži sa njima. Od toga da je hteo da napravi u Bugarskoj neku organizaciju, ne znam tamo, imate sve to na internetu, možete da nađete. Tako da čovek jako lagodno živi, daleko od kuće, tamo gde sve mora da se plati i nema nikakva primanja. Ja ne znam kako na to nisu obratili pažnju, ja sam pričao o njemu i o tom drugom Srbinu i u MGB-u i pričao sam u generalnoj prokuraturi. Šta se sada dešava? Trenutno se situacija pogoršava, Bratislav Živković tamo trudi se, šta je njegov zadatak? Znači ja sam dobio tačne podatke od ljudi iz VBA, njegov zadatak je da uđe
da dobije poverenje od raznih organizacija na teritoriji Donbasa, mnoge stvari da obeća, da ih zajebe, po mogućnosti pokrade nešto i potom da pobegne i da svali problem na sve Srbe koji su tamo ostali. I on veoma lepo to radi, on se trudi, ulazi tamo u poverenje, obećava mnogo šta, obećuje neke spomenike koje naravno nije uspeo da napravi, nego laže ljude i dalje. I posle će to sve svaliti na Srbe, ali sva ta obećanja i nisu tako strašna. Strašno je to što povećava se aktivnost ukrajinske vojske i njihovi diverzanti će da rade na teritoriji naše republike. U stvari već rade, pošto jutros je izvršen atentat u Gorlovci na mog dobrog drugara, pozivnoj evo Dljini, zašto je on tako visoki, čovek je beskompromisan borac, još od Slavanska je u ratu, komandir je R diviziona i jedan častan, porodični čovek. Krenuo je da vozi dete u školu, međutim aktivirala se eksplozivska naprava koja mu se nalazila ispod sedišta vozača. On je teško ranjen, umeđu vremenu kad je bila eksplozija uspeo da izgura ćerkicu iz auta, u slučaju se auto zapali. Međutim, hvala Bogu, sve je prošlo ne tako strašno kako je moglo da bude. Ćerka je ranjena, kontužen, on je ranjen, kontužen. I toga će biti sve više i više. I ljudi kao Bratislav Živković, koji tamo rade na tome da daju informacije o tome šta se dešava na Donbasu svojim gazdama u Srbiji, svojim gazdama u Engleskoj, znači više nije nikakva tajna da BIA radi pod kontrolom Engleske, nije nikakva tajna da je Amadeo Watkins ukinuo dobar deo službi u policiji, nije nikakva tajna da naša policija nije policija, da je to jedna najobičnija banda, ne pričamo o svim policajcima, svaka čast onima koji su pošteni, međutim vašim ćutanjem dovešćete do toga da će, ne znam kako pravim da kažem, psovanje. Uglavnom, vašim ćutanjem ćete dovesti do jako velikih problema vama i vašoj porodici. Vidjet ćete, pričao sam to pre nekoliko godina, mnogi se smejali i šta smo dočekali? Dočekali smo da vas rasteruju s posla i da otimate građanima ono što se nigde ni u jednoj državi normalno i ne radi. Ukratko rečeno, to je to. Tako da, ljudi, ima Srba koji su došli na Donbas sa nečasnim namerama. Nažalost, šta da radimo, nismo svi isti, međutim, najvažnije je što je velika većina Srba koja je došla, da su to sve ljudi pošteni, časni, da niko nije obrukao. Znači, negde sam pročitao da pričaju o našim Srbima koji su bili u jedinici sa Počučom, da su nešto obrukali, nisu. Oni su posle proterivanja Počuče svi pošteno i časno odslužili. Nikad niko se nije žalio na njih, znači momci su stvarno bili super. Ovi što su ostali na Donbasu, većina momaka se poženilo i svi su oni momci za primer i milina je jedna kad odem na Donbas ili kad se čujem sa njihovim komandirima ili kad se vidim ovde u Moskvi sa njihovim komandirima, da imaju samo reči pohvale. I to meni lično veoma mnogo znači, ne znam kako za koga, meni to veoma mnogo znači da znam da su to sve super i dobri momci. I još jedna stvar, da tamo mnogi pitaju kako da dođu na Donbas kao dobrovoljci. Dobrovoljaca više nema, to više ne postoji. Znači, imate armiju Donjecke i Luganske narodne republike, možete da dođete u Lugansk ili u Donjeck, prijavite se u vojni odsek. U vojnom odseku dobijete dokumenta šta treba da izvršite, znači treba da napravite analize krvi na polne bolesti, na drogu, na alkohol, na tuberkulozu, da prođete psihologa i tek ako sve to prođete kako treba, mogu da vas prime u armiju, znači u armiji ćete da potpišete kontrakt, ugovor na godinu dana, pošto je tamo sva armija je sad ugovorci, nema redovne vojske na Donbasu, nema rezervista, nema, znači sva armija je pod ugovorom, plata je nekih 200 evra otprilike i to vam je to. Jedino ako dođete avionom do Rusije,
i u Rusiji kaže, pitaju vas gde idete, a vi kažete idemo dobrovoljci na Donbas, Rusi će odmah da vas vrate nazad, to možete zahvaliti našem dragom Počuči i ljudima što je kao on, tako da ako dođete kažete idemo u goste. Idemo u goste u Donjeck i to je to, ili niko vas za to neće dirati i posle toga možete da pređete na teritoriju Donjecke ili Luganske narodne republike i da stupite u redove armije kao ugovorci. Znači, dobrovoljaca više nema. Potpisali ste ugovor na godinu dana i godinu dana ste obavezni da služite, sviđalo se to vama ili ne. Mi koji smo u rezervi, znači oficiri u rezervi, uvek možemo da se vratimo u slučaju potrebe i to je ujedno i naša obaveza. Više moralna, pošto nas ništa ne obavezuje posebno, ali naravno da ćemo se vratiti u slučaju da nešto krene. Međutim, koliko sam ja juče ujutro bio uveren, sve sam već stvari spakovao da će nešto da se pokrene čim udari jači mraz tamo. Juče, ne juče, sinoć je Vladimir Putin imao konferenciju za novinare gde je izjavio da Rusija neće ostaviti na cedilu narod Donbasa. I ta njegova jedna rečenica mislim da je promenila sve planove koja je imala ukrajinska armija, jer iako su sumnjali do sinoć da se Rusija možda neće umešati, sad su apsolutno uvereni da u slučaju napada Rusija ulazi u rat. Verovatno dan, dva će nam trebati tamo da izdržimo i posle toga će se Rusija umešati. Moja pretpostavka, vidjet ćemo šta će da bude. Uglavnom toliko za sada. Ja se nadam da sam sve odgovorio na to, pa se čujemo i vidimo. Pozdrav!